Dobar dan i dobrodošli u još jedan podcast 3x22 i ovo je posebna klapa ili klapna ili kako god ljudi rekli iz Los Angelesa i krećemo u specijalni podcast 3x22 jer vas čekaju neverovatne informacije. A gde smo bili, šta smo radili, pričamo moja supruga i ja. Zdravo Dragana, evo. Zdravo. Gde si bila, šta si radila? Jesi se naspavao, privikao na našu zonu? Jesam. Bilo mi je sjajno, privikao sam se sve, entuzijazam je drmo, nisam spavao jedno 3 dana, ali iskustvo je bilo nikad bolje. Evo ćeš da kažeš gde smo bili, pa da krenemo, da ih uvedemo, gde smo bili, šta smo radili. Da, možda prvo da krenemo od toga otkud mi tamo i zašto smo bili pozvani. I malo da objasniš ovu sliku s početka, šta je ta slika? Da, sad ću opet da je pogledam, zato što stvarno, mislim, ovu sliku smo držali u stanu dok smo živeli još u 40 kvadrata. To je bio naš početak kad smo se uzeli, jel pre, koliko sad već ima? 300 godina. Da, i to nam je stojalo bukvalno ovako na vision boardu. Znači, tada smo se uzeli, nismo imali još ni, ili smo tad tek uzeli naš prvi auto Polo, ali smo sanjali i dalje da ono, ćemo jednog dana mi biti ti koji će biti prvi prezident timovi u Srbiji, da ćemo biti pozvani od direktora kompanije da zajedno sa najuspešnijim, odnosno sa ljudima koji su postali prezident timovi te godine iz celog sveta, budemo pozvani tamo. I nama je zaista bila čast da predstavljamo našu zemlju. Sad možda nešto da kažeš isto o tome. Da li nam je sve vreme, mislim, meni bar jeste, sigurno sam i tebi, bilo kad god smo imali neke padove, da nam je ovaj vision board baš pomagao da zapravo prevaziđemo. Pa kad smo se preselili u stan odavde iz kuće, dok smo ono pokušavali kuću da osposobimo u našem nekom duhu, sećam se da kad smo ušli u stan i ja sam vidio stan i rekao sam izlepit ćemo slikama ceo stan, ja sam lepio na ulazna vrata, pored TV-a, pored WC-a, u WC-u na vrata, ono kad otvoriš ono za čeljkicu za zube, tu je ono vision board check, znači sve sam izlepio. I sećam se kad bi gosti došli u naš stan, rekli bi šta je ovo ovde, ono, cirkusi, da. Ali meni je bilo bitno da kada mi uđemo u naš prostor, imamo naš mir, našu viziju i naš život koji mi želimo. Jer pre ili kasnije mi treba da razumemo da mi razmišljamo o slikama, da su nam slike stalno pred očima i što češće vidim tu sliku, moj fokus je sve izoštreniji. Ta slika, sećam se, tad je bio onaj PisCart neki program. Ja sam video 2014. ili 2015. Bila je dodela bonusa, skinuo sam sliku s bonusa, ubacio moju tvoju sliku i rekao sam jednog dana ćemo Dragana i ja otići u Los Angeles, staviti naša imena na zid i bit ćemo, ajde ono, za ceo svet priznati da smo pomogli ljudima da promene navike i da žive bolje. Tako da, evo, to je neki bio početak i evo, nakon 10,5 godina smo dobili od kompanije poziv da iz našeg mesta, iz Futoga, jel tako, putujemo za Los Angeles i evo na početku krenuli smo, znači, Beograd, Beč, LA, silazimo na aerodromu u Los Angelesu. Da, ako se sećaš, ja u avionu treba slećemo i ja kažem Stonu, pa ja nisam pitala uopšte da li neko dolazi po nas na aerodrom, znam koji je hotel. Rekao, kao da se sećam da su nam rekli, biće, doći će po vas, biće vaše ime, ali rekao, ja to nisam proverila, pa rekao, vidjet ćemo sad kad izađemo, traži naše prezime. Da, pisalo je Dukić, umjesto Đukić, i čekao nas je neki mali crnja iz Hondurasa, već sam osjetio onaj vibe Amerike, USA, i odmah je tu, ono, kako je dobro kada već na dočeku imaš neko ko te oduševi s energijom. Ulazim u auto, Lincoln navigator, 3 reda sedišta, ono, sedišta sa naslonima, on kreće da nas vozi, prvo crveno svetlo i čovek vadi štapove za bubanj i kreće da udara po volanu. To je bilo ono što ovaj čovjek radi. I onda je rekao u stvari da tako prekrati svoj put i tad sam vidio u stvari šta je pozitivan stav, bez obzira šta radiš, mada mi je rekao ko bude bezobrazan u taksiju da ga opali s tim. Tako da, prvi utisak mi je već bio wow. Sve mi je bilo wow i onaj entuzijazam valjda koji me opali, ono,
sišli smo, videli smo, tu smo, ono, wow, ona, baš sam se bio nekako ono, toliko oduševio da imam osjećaj da nisam 3 dana spavao. Evo, onda dolazimo do hotela, hotel je da, onako, haj, klas. Sećam se, onako ulazimo, naravno, ono, fontana, onako onaj kružni parking, i ulazimo unutra i odmah se ide na terasu gde je pogled na okean i ono, ostaneš bez daha. Neko prvi utisak tog hotela mi je baš bio wow. Nakon toga smo... Odlazimo u sobe. Da. Spremamo se, odpakujemo i vidimo u stvari koliko jedna noć je bila. Da, slučajno sam otvorila, kad sam otvarala ormar, imali su cenovnik, ne znam zašto, u ormaru i pisalo da je oko 1700 dolara noć u tom periodu, tako da sam rekla, wow, mi smo ovo baš na scene, baš nas zaslužili, da, nekako i, dobar osjećaj. Da, i u stvari taj osjećaj priznanja da ti vrediš i da te neko tako drži kao malo vode na dlanu je u stvari onaj osjećaj koji mi svi želimo. Da za rad koji radiš si priznat od strane drugih ljudi, jer zašto se neko i trudi uopšte? Yes. I sećam se odmah taj prvi dan, ono, sputa, ali šta smo rekli, ajde malo da odmorimo i da što pre odemo da vidimo i Hollywood, i Halu Lakersa, i Beverly Hills, i hoću sve da vidim. Da, tamo smo imali prilike jedan dan ranije da dođemo i da imamo vremena da sve to obiđemo, jer smo znali da je kompanija za nas organizovala rasprava sledećih dana. Svaki dan, sve po pesu, da. Da, tako da smo prvi dan idealno iskoristili. U Los Angelesu je sve udaljeno ekstra, bukvalno je teritorija LA otprilike kao Vojvodina. 12 miliona stanovnika, da. Da, i gde smo bili smešteni u hotelu da bismo došli do Hollywooda, Beverly Hillsa, manje više tog centra grada. Trebalo nam je nekih sat vremena, tako da smo uzeli onu aplikaciju Lyft lepo i onda se vozali po gradu od lokacije do lokacije. Prvo smo išli, ja sam rekla, prvo idemo na Beverly Hills, prvo idemo malo da vidimo luksus, shopping, onako to mi je bilo nekako da odmah dobijemo ono dobru energiju, dobar osjećaj. Šta si shoppingovala? I nekako i kad smo izašli na tu ulicu, onako vedro nebo, temperatura idealna, nije pretoplo, duva vetar, palme. I te prve slike kad smo napravili, mislim da će mi uvek ostaviti taj... Rodeo drive, jel? Da, taj utisak nekako svetlosti neke. Kao zmaj Jovina, samo malo upgrade-ova. Malo! I naravno, tu u toj celoj ulici su sve ono, luxury jel, radnje, jedna do druge. Malo smo i prolazili, pa... Inače, malo smo i kupovali. Da, kao meni je bila ideja ok ako nešto nađem, međutim, evo, zahvaljujući Stojanu, mi je dao prilog baš za ove, da. Da. A ja sam uz ove, kažu, pošto sam nizak, tamo sam se izdvojio malo, pa sam uz ove za gašenje požara, malo su višlje. Ali dobro, nije nam to bio fokus, jesmo nešto malo i kupovali, ali nam je taj bio osjećaj šetnje tu, da, ono, prolazak i ručali smo isto tu, seli, baš je bio onako lijep pogled. Jeste, moj osjećaj u tom momentu je bilo, čoveče, delio sam letke ispred NIS Naftagasa, ljudi su mi rekli, nema, to je ono, beži bre, ajde, šta mi daješ te papire? I onda u stvari, 10 godina posle toga, ti si u centru LA-a, Rodeo Drive, šopinguješ sa svojom ženom, znaš da je tim inspirisan da i oni isto to mogu. I u stvari taj osjećaj zahvalnosti i onda sam shvatio šta je mudrost. Mudrost je u stvari ostati pozitivan kada stvari nisu idealne. A u stvari to smo radili svo vreme i u stvari taj moment zahvalnosti kada mi se probudio, samo sam osetio još veći nalet te energije, tako da ni taj dan nisam spavao. Ja nisam u komadu bio spavao, ja mislim, 3 dana ili tako nešto, jeste, možda i 3,5. Mislim da sam stalno imala neke flashback, ono flashback ti se desi, znam kad smo sedeli, meni ono što se javilo jeste jednom kad smo sedeli u foodiju nas dvoje, gde si me ti izveo kao da, jel, u grad, na ručak. I onda pojao svoju policiju svoju. Ali, mislim, nekako, ne znam, ja i dalje volim sve te trenutke koje smo prošli, jer onda možeš da izmeriš i ovako jednako i budeš još ispunjeni. U stvari ljudi pate da bude sve wow, a u stvari ti nikad ne znaš šta je wow. I u stvari možda i najbolji moment našeg čitavog putovanja bilo zadnji dan kad smo ušli u kuću, kad je mama kupala decu i kad smo ono zaleteli i se zagrlili jedni druge. Ali ovo pričamo u stvari da ljudi vide šta je sve moguće. I odmah posle Hollywooda smo, posle Beverly Hillsa smo otišli u Hollywood i ono što je meni u stvari ostavilo utisak jeste da svako može da bude
i da osvoji Oscara za svoj život i da je svaku glumac u svom životu i da bez obzira gde smo sada, bitno je gde možemo biti i da potencijal koji imamo mnogo je bitniji nego trenutne okolnosti u kojima se nalazimo. Beverly Hills, Hollywood i onda rekao, ajde, Dragana, da odemo i da vidimo stadion da, Lakersa. Meni je već bilo onako, trudna sam, malo mi je već bilo previše, ali sam rekla, ne, idemo da vidimo, ne možemo bez Lakersa. Znali smo i da ćemo poslednji dan imati gde je recognition night, da će to biti baš preko puta te hale, ali ovo je bilo posebno. Da, to je centar LA-a i u stvari preko puta stadiona Los Angeles Lakersa je i Herbalife centar, što bi rekli, da, najskuplji kvadrati u svetu i tu su najlepše prostorije Herbalife-a, znači pogled, znači ono unbelievable, što bi rekli Amerikanci i u stvari tu je zid na koji smo zadnji dan stavljali naša imena i bit ćemo upisani za ceo život kao šampioni, jel tako? Osvojili smo, što bi rekli, košarkaši jedan prsten, jel? I u stvari taj dolazak, otkud mi tamo, hotel, Hollywood, kupovina, shopping, sve bilo top. I onaj treći dan, ajde kažem, ustajem ujutru. Još smo imali, kada smo se vratili, ako se sećaš, morali smo da stignemo na večeru dobrodošlice. Da, večera dobrodošlice. To oni je bilo su, predivno. Da, oni su iznajmili samo za nas, znači, u sklopu hotela bazen, večera i napravili su jednu super priču. I u stvari priče su i možda najbitnija stavka u svemu ovome. Jedan od direktora kompanije koji radi pri centru, da, ispričao jednu priču, u stvari, da za 42 godine koliko postoji Herbalife, je li tako, 10.000 u tom vremenskom periodu, 10.000 ljudi je osvojilo medalje na olimpijskim igrama. Znači, 42 godine koliko Herbalife posluje, u isto to vreme su se dešavale olimpijske igre svaki 4 godine. U svim sportovima, srebrna, zlatna i bronzana, 10.000 ljudi je osvojilo neku medalju. E sad, da bi ti osvojio medalju na olimpijskim igrama, treba jako puno truda, odricanja, što bi rekli... Ceo život posvetiš. Da, svašta nešto. Žrtva je jako velika, osvaja medalju i možda dobijem penziju od države, je li tako? Ili ako ne dobijem penziju od države, možda dobijem neke sponzorske ugovore, ali ta plata u stvari ili nadoknada dalje u toku života nije neka velika. A onda nam je isti taj direktor rekao, a vi ste u 42 godine uspeli da uđete u 3000 najboljih distributera sveta i obezbedili sebi, jel tako, penziju do kraja života koja ne da nije mala, nego je luxury, što bi rekli, luksuzna za svet u kojem trenutno živimo. Tako da, meni je to onako probudilo takav osjećaj još veće zahvalnosti, jer kad uzmeš sportistu koliko se daje i šta na kraju dobije... I kad mora da počne već da trenira kao dete, praktično. Da, ali što je najgore, kakav mindset ima posle i gde taj novac potroši, i što je još bitnije, kad osvoji medalju, to je sjajna, super stvar, ali šta od te medalje ima posle. A ovde, ako osvojiš taj pin prezident tima, kompanija u zahvalnost prema tome i tim i klijenti i sve ostalo imaš nadoknadu svaki mesec do kraja života. Da, oni su se zaista trudili pored sveg tog, što se kaže, forme, sadržaja i da to sve budu i usluge i tretmani i luksuz. Nekako su nam preneli iskrenu emociju koliko oni znaju kroz šta smo mi sve prošli. Bravo. I sećam se to kada je pričao, možda u tim momentima nekako nam se vraćala ta emocija i sve te godine i sve situacije, kako smo prolazili kroz to, ostajali i dalje, ajde da vidiš šta ima pozitivno, da možeš da izvučeš iz toga i da ti to bude snaga za dalje. I stvarno mislim da su nam tu nekako dali najveće priznanje i podstrek da mi sada u stvari prenesemo na sve ljude da zaista... Najviše situacija mora da bude, mislim, imamo ih i dan danas, ali smo već naučili kako da se nosimo sa njima, ali s početka je najteže na te prve situacije naučiti kako se osnažiti posle njih i onda ići još jači i zapravo da to vodi ka uspehu. Meni je ta neka emocija i to sam već prvo veče to doživjela na dobrodošlici kad su nas izdvojili i rekli koliko je to zaista... Nije lagan posao, da, sa olimpijskim ali koliko igrama. Je vredan i koliko smo mi zaista
svi tamo, ne samo mi, nas dvoje koji smo bili jedini iz Srbije i bilo, nije nas bilo ni puno iz Evrope, bilo je dosta ljudi iz Amerike, ali koliko cene to šta smo sve uradili. Jeste, bilo je 33 para iz čitavog sveta i ta, to veče dobrodošlice u stvari nam je dalo do znanja, e ljudi, vi ste napravili nešto neverovatno i vi ulazite ne u 0,1%, ne u 1%, nego u 0,1%. I u stvari onda sam jedva čekao da ustanem ujutro da vidim šta će biti, jel' tako? Da. I sećam se, ja kažem, Dragana, samo da ustajemo da popijem šejkove, imam osjećaj da će nas čekati neki ovaj ekstra švedski sto samo sa proizvodima. Ulazimo, prvi smo došli na doručak, jel' tako bilo? Da. Poređani svi ukusi šejkova, jagode, borovnice, banane, led, ninja blenderi, znači ono... San snova da, za nas. San snova za nas koji jedemo proizvode svaki dan, jel' tako? Da. I onda smo napravili brutalan šejk, sećam se, to je bilo 8 sati kad sam ja pojao 5 šejk, ja sam pojao 5, hteo sam sve da probam. Sećam se da sam sledeći obrok imao tek u 5 posle podne kog sam se ja prejeo. I nikad neću zaboraviti ljude koji su seli pored nas. To je bio par iz Amerike koji je 27 godina u poslu. Koji time, su da. 25 godina bili part time. Koliko ljudi bi odustalo part time? Yes. On je radio i bio direktor u IBM-u, je li tako? I imao je svoju softversku kompaniju. A ona je oko dece, porodice i radili su Herbalife part time. Kada je došla korona, osmislili su sistem, krenuli da radi nutrition klubove i u 2 godine su postali president team. I u stvari njihova priča i zadnji dan kad su stavljali pločicu, kad su počeli da plaču, meni je to bilo isto ono, kakve priče čuješ, kakve ljude upoznaš i u stvari ona neka definicija, nije bitno šta, šta koliko zarađuješ na svom poslu, nego je bitno i šta postaješ na svom poslu. Jer ja bih to rekao ono, X ljudi zaradi velik novac, ali ko postane, kakve manire ima, kakve navike, kako se ponaša, baš sam danas pričao sa ekipom, to je kao kad kupite Louis Vuitton patike i zagazite u, kad moram reći, govno, je li tako? I vidite spolja da je to ekstra patika, ali to se toliko oseti da vi ne želite da budete u prisustvu te patike. E isto tako i ovde, znači, pored toga što su zaradili novac, kakvi su ljudi postali, kakva poniznost, zahvalnost, kakvi maniri, kakav rečnik, jer kako kažu, danas kad vidite rečnik, ljudi odmah znate da li su, ajde da kažem, dobri finansijski ili su onako malo manje dobri finansijski. Ali čitav taj utisak tog prvog doručka me ostavio onako, mislim, već sam bio pod utiskom, ali ono, samo je krenulo da se pumpa još više, još više, yes. Još više. Ali evo uvek takve priče, mislim, mi smo svi nestrpljivi i svi bi želeli i kad čuješ wow, za godinu dana, za 2 godine president team, i to je wow, ali kada recimo dođeš na dodelu priznanja, više voliš i uživaš u dodeli priznanja koju dobijaju ljudi koji su 20 godina ili 15 godina ili više od 20 godina, što kažeš, ti ostajali tu koliko su morali da prođu i više situacija i onda nekako ima veću težinu, vrednost, taj uspeh, da, vrednost, da. Dubinu, osetiš veću emociju. Mislim, po tako 27 da... godina da ne radiš ništa, opet će se neke stvari desiti jer se život dešava, je li tako? E sad zamisli kad si u poslu, u movingu, s ljudima, šta se tu sve dešava, kakvih gubitaka imaš, dobitaka, ups and downs, znači jako puno stvari i ti to sve preživljavaš i na kraju dolaziš do cilja i dobijaš nagradu. Zapravo je zaista super što tamo na jednom mestu svi smo bili na istom cilju, a nije bilo važno koliko je vremena trebalo da se bravo, pređe. Bravo. I zato svi koji sada možda ste u momentumu i dešavaju se brzo stvari ekstra, ali svi oni koji se i dalje, ne znam, idete gore, dole, nešto, stalno se vraćate pa nastavljate dalje i to je isto vredno, zato što kad dođeš do tog cilja, ta priča ima još veću vrednost. Jeste. A i sad smo pokrenuli taj biznis maraton. Zašto biznis maraton? U smislu, videli smo da nije bitno vreme za koje ćeš postati president team, nego je bitno da postaneš president team. I u stvari, kada krećeš da trčiš maraton, niko ne želi da se trka, nego svi žele da završe trku. I u stvari, taj završetak trke, ja sam ga 2 puta istračio i znam taj osjećaj,
kad ga završiš i staviš medalju i ljudi prolaze pored tebe i ti si srećan još više i zbog njih, jer znaš šta si ti prošao i možeš misliti samo šta je on sebi pričao u glavi zadnjih 10 ili 5 km ili zadnji kilometar kad su ga noge ono izdale. I u stvari tako i u Herbalife-u. I u svakom biznisu, biznis je maraton. Znači, biznis nije trka na 100 metara, biznis je maraton koji se sastoji iz jako puno šprinteva i gde ti treba sebe i fizički, i mentalno, i duhovno da držiš na visokom nivou i da ta mudrost onda izlazi iz tebe da kada je teško ti ostaneš pozitivan. Kad te stisne. I da to sve bude upgradeovanje samoga sebe i kao ovo sa Louis Vuitton patikom da ne bi ugazio, ali tako i osetio se, nego da ti u stvari... Da ljudi čak ni ne znaju koliko i šta zarađuješ, ljudi, samo kad se pojaviš negde da ljudi vide da si ti drugačiji. I mislim da to je bila u stvari poruka čitavog ovog Present Team Experience-a, vi ste posebni, bez obzira odakle dolazite, šta ste prošli, mi znamo ko ste i šta ste i da se sve ovo zaslužili. Tako da, evo, taj dan mi je bilo onako već od doručka je krenulo wow i onda smo u stvari imali vežbanje sa Samantom Clayton, ono, Samantha Clayton koja trenira Cristiano Ronaldo, evo tvoja slika iza sa Cristiano Ronaldo, možda da je uzmeš. Danas smo puni slika, da. Ali šta je tu bilo super? Žena koja trenira Cristiano Ronaldo je trenirala sa nama i vrhunac je bila rečenica na kraju, kao kad nam je prišla i samo što nam je rekla Stojana i Dragana, šta treba da uradim za vas, ja sam tu zbog vas. U fazonu, treba nešto da snimamo za klijente, neki video. Ajde, vi recite šta hoćete. Pa smo kao radili sklekove, pozdravljali ljude i to. Ali taj osjećaj, ono ti vežbaš sa trenerom Cristiano Ronaldo, ovde si u prisustvu drugih ljudi koji su isto prezidenti, držete kao malo vode na dlanu, znaš da ekipa prati sve preko društvenih mreža i u stvari, u trenutku zastaneš onaj... Što bi rekli Kali, Kalifornija, vetrić ti pirka kroz kosu, to je moju kosu. I onda stvari shvatiš, bilo je teško, vredelo je, ali sad sam dokazao svim onim hejterima koji su bacali kamenje na mene, ja im nisam vraćao, nego sam stavljao ispod mene i sad sam se izdigao i vidim mnogo bolje nego svi oni. Jer vizija koju mi danas imamo je mnogo velika i svi ljudi, bez obzira na to gde su, šta rade, mogu biti deo svog projekta, a to je da naprave sami svog Oscara i da žive svoju najbolju priču. Tako da, evo kakvo si ti iskustvo imala sa Samantom, taj osjećaj? Pa ne, mislim, ona mi je žena, ona ima četvoro dece. Jeste. I nekako, mislim, prvo što fenomenalno izgleda, međutim, ona svojom energijom kupuje, osmehom. I što kažeš, ona je toliko bila ponizna i na usluzi, a tako ima reference iza sebe. Nama je bilo malo čudno, jer mi smo navikli da smo mi domaćini, da smo mi na usluzi ljudima, klijentima, organizujemo događaje. Onako malo je sad bilo druga uloga, pa kad nam je ona rekla kao ajde ja radim za vas, što treba da radim, mi smo onda tek se uključili, aha, mi sad treba nju da koristimo. Bravo. Tako da stvarno, i mislim prvo i tih par treninga koje smo imali svaki dan sa njom, kako izgledaju lagano, a tako su bili efikasni, zaista smo srećni što je ona tu sa nama i što konstantno radi na inovacijama. Pričat ćemo sad evo i o nekom projektu njenom koji je napravila zajedno sa Herbalife-om za sportiste, tako da zaista... Da. Još smo već dobili sigurnost da smo u pravim rukama, da ne treba puno da razmišljamo, nego samo da ih pratimo. Bravo. Čitam sad jednu super knjigu, kažu ako u mrežnom marketingu ne zarađuješ $1000 mesečno, znači da previše razmišljaš. Jer u stvari sve je napravljeno već i platforma je tu. Tvoje je samo da inspirišeš ljude sa svojom ličnom promenom ili sa stvarima koje radiš. Samantha Clayton je osvajač olimpijske medalje u šprintu i u stvari njen background i ljude koje ona poznaje, ljude koje je dovela sa sobom u kompaniju, to je tek fascinantno. I evo možemo sad, možda to nećemo sad odmah, to je bilo onaj treći dan, ali posle tog dana smo, posle tih stvari sa njom, vežbanja, klope i to, išli smo u prostorije kompanije. Znači išli smo u jezgro Herbalife-a, to je jedna od pet fabrika u kojima se prave šejk, aloja, čaj. Videli smo liniju za aloju, 72.000 aloja, samo u tom danu je prošlo kroz tu liniju. Evo tvoj utisak, dok mi se ovo pričamo, ići će ti filmići, mi smo to sve snimali, da oni vide, da osete, jer mi smo na našem početku slušali kako postoji kompanija koja ima toliki promet, oni rade to, a mi smo sad otišli tamo, bili njihovi gosti, snimili, pipnuli, videli
i vratili se i hoćemo da napravimo ovaj podcast kao potvrda ljudi, bez obzira šta drugi ljudi pričaju. Ti koji pričaju, to su uglavnom ljudi koji su žive sami sa roditeljima, odu u svoj podrum i na tastaturi samo negativišu, znači od takvih ljudi nećete dobiti nikad pozitivan komentar šta god da radite, ali i čak šta više treba ti to da još onaj dodatni boost, da u inat njima još napraviš nešto i da iz te svoje negative kažu jel moguće da su ovi dalje toliko pozitivni, što je rekao ovaj, ma oni mora da fejkuju, oni sve to kao kreiraju, da oni su kao srećni i ne znam šta. Ali, evo, ovaj... Ali dobro, dok je sveta, takvih je bilo ljudi koji će biti. Da. Mislim da je važno negde razumeti da se ne ulazi u borbu ni sa kim. Bravo. Svako bira, ima pravo i zaista ide se ka tome. Sloboda, jel tako? Svako ima pravo izbora i svako nek bira kakav život želi da živi, kakve će nekom reći da daje, jer sve se to kao bumerang vraća, mi živimo tu priču da sve što daš još više ti se vrati i zato jednostavno ne želimo nikad da... Mislim, možda smo s početka i jesmo padali, pogađate nekad i to je, opet kažem, taj početak je najteži jer sa svih strana imaš neke... I od dragih ljudi možda za koje si mislio da će te podržati, ne podrže, da, ali šta je super, ovaj... Evo, možda je najbolji neki presek. Ulaziš u kompaniju, otvaraju se vrata Herbalife centra, dočekuje te Luigi Graton. Da, to sam htjela da kažem. Doktor koji je potpisao s Barcelonom, fudbalskim klubom Barcelona, ovaj Samantha, ugovor. Inače, Samantha je bila uzbuđena kada je rekla sad posle treninga idete busom, imate sad vremena vožnje, ali u busu će biti sa vama, nećete vjerati ko doktori kompanije, u jednom smjeru je Luigi Graton, u drugom smjeru su bili ovi drugi doktori. Tako da mi smo rekli, wow, svaki trenutak je bio zapravo iskorišćen. Znači, tako smo napravili da možemo i tih sat vremena da nam ne bude dosadno, nego nam je on isto tako pričao o nekim inovacijama, imali smo sekciju pitanja. Pitanje da možemo, i odgovori, da, ok, wow. Vaši klijenti sigurno imaju neke nedoumice, evo tu smo za vas da odgovorimo odmah. I zaista mi smo sve to isto tako snimali, na neki način ćemo pretvoriti to u ovakav video zapis. Tako da zaista smo bili podržani kompletno sa svim informacijama i da dobijemo još veću sigurnost da sve ono što smo nekad gledali na seminaru puštali samo kao reklamne vide, da, fabrika, da, doktori. Da. Mi sad smo tamo uživo s njima, možeš da porazgovaraš, slikaš se, pitaš. I to što kažeš, ono kad su se otvorila vrata i kad su nas dočekali svi tamo u onim uniformama. Ti si mogao da osjetiš miris čitave te usluge, profesionalizma, da ti vidiš koliko kompanija daje sebe u kvalitet proizvoda i zašto u stvari oni ne plaćaju skupe marketinge, jer sav taj novac u stvari ide u tu fabriku inovacije, u mašine, u laboratorije, u doktore, u jako puno stvari. Ono što mi je ostalo fascinantno kad je rekao Luigi Graton, da su na tržištu videli da je kolagen, na primjer, jedan od najprodavanijih proizvoda po apotekama i da su onda uzeli najbolje doktore i izvan kompanije i unutar kompanije napravili poseban tim koji je radio na razvijanju samo novog kolagena u okviru Herbalife-a, jer su videli da obični kolageni koji se kupuju u apotekama se piju na prazan stomak i ništa 2 sata nakon toga ne smiješ da jedeš da bi se iskoristili. Ali 2 sata nakon toga ako se pojedu i ostali neki hrana u kojoj imaju neki proteini, bukvalno taj kolagen se pomeša i ode negde, je li tako? A Herbalife je napravio kolagen koji kad god da popiješ, on odlazi tačno tamo gde treba. I u stvari, samo taj odgovor u stvari kakvu nam je dao viziju koliko kompanija sebe daje maks, da to sve bude na najvećem nivou. Da, i uvek je akcenat u proizvodima visoka iskoristljivost. I to je ono što se ne vidi sad. Mislim, ti vidiš ovu kutiju, vidiš drugu kutiju i nekad nisi ni svesna. Možda i mi jedemo proizvode i oduševljeni smo, imamo rezultate, super se osjećamo, ali kad smo otišli tamo, nekako sam još više osvestila koliko tu samo ima detalja koji i koliko je naše telo savršeno. I ako neke samo detalje malo promeniš u sastavu, proizvodnji, u načinu kako se transportuje, da li prođe idealne uslove, temperaturu koja je predviđena za taj proizvod, visine. Koliko to utiče na iskoristljivost
i dobru ono, svrhu tog proizvoda za naše telo. Tako da to je ono na čemu Herbalife uvek mu je broj jedan prioritet i zbog toga mi imamo tako dobre rezultate. Već godinama nikad nije smelo da se ide da se smanjuje kvalitet proizvoda. Bravo. I onda smo posle, kada smo se vratili u hotel, imali edukaciju sa ljudima koji su Chairman's Club i koji su 25 godina u kompaniji. I u toj edukaciji, ono što je meni, na primer, to je bila jedina edukacija u tih 5 dana koji smo bili tamo, ali ta edukacija ostavila takav utisak na mene, ti ljudi, njihova energija, njihove informacije i ono što je meni u stvari nakon njihovog govora ostavilo možda i najveći utisak, jeste u stvari priča o Mark Hughes, osnivaču kompanije. Kakvu je viziju imao, kako je sijao, šta se desilo nakon smrti Mark Hughesa, kako su se svi prezident timovi našli, napravili jedan dogovor i kompanija Herbalife je jedina ili jedna od retkih koja ima ugovor da nikakve promene ne mogu da se dese na štetu distributera. Tako da smo mi zaštićeni kao distributeri i svaka promjena koja se bude dešavala i u marketing planu i oko proizvoda može da bude samo na naše dobro. I u stvari s te strane smo zaštićeni maksimalno i u stvari koliko kompanija brine o nama je najbolji pokazatelj kroz taj ugovor, kroz sve ove stvari koje rade, ali tako i priznanja i putovanja i u stvari taj feeling kada si ti sa svima njima da ti vidiš u stvari da, ti si poseban, ti si naš marketing, ti si živa reč, ti si čovek od krvi i mesa i ti imaš emociju, a samo sa emocijama možeš da menjaš tuđe navike, jer ne može to da radi robot, ne može to da radi niko drugi, to možemo samo da radimo mi sa našim očima, iskrom u očima, pogledom u druge ljude i sa prenošenjem te energije. To je ono ko kad se zaljubite osobu, ne možeš, ti se zaljubioš u oči, to što vidiš iza tih očiju. E to je ono što imao Mark Hughes. Mark Hughes imao tu viziju i kad god je gledao u ljude, gledao je daleko iza njihovih očiju, u to beskreno prostranstvo što oni mogu da postanu. I u stvari ono što i mi učimo naše ljude i našu ekipu i šta nas uče i šta mi delimo sa svima u stvari je šta mi možemo postati. I u stvari, posle tog treninga smo videli, postali se prezident tim, to je super, ali ima i dalje. Šta možemo postati više, jel tako? Tako je. I nakon toga je opet bila neka večera, sutradan smo ustali, bio je opet ono shake bar, sećam se da je bio brunch. U 11 ja sam rekao, Dragan, ja sam se pravio opet šejkova, šta će sad biti za brunch? Mi dolazimo ono, vafle od šejka, palačinke, kolači, cheesecake od čokolada šejka. Znači ono, brutalno, brutalno, ono, baš je bilo wow. I onda u stvari, posle toga nam je Samantha Clayton opet odradila trening i išli smo u Proactive Center. Evo, i dobili smo i za put lunch paket. Dobili smo za put lunch paket, dobili smo posebne dresove od Herbalife-a da idemo tamo. I u stvari, šta je Herbalife Proactive Center? To je najsavremeniji sportski centar u svetu. Znate ono kad vam dođu fitness treneri, pa možda i to nije ni sujeta, ali ono, znate kako, na tržištu smo svi i onda sad on trenira ljude, sad ćeš ti meni da pričaš, sad ti daješ neku hranu, tvoji ljudi imaju neke rezultate, znaš, skloni se kao mi smo fitness treneri. Ali onda odeš u Proactive Center, vidiš da iznad profesionalizma ima još jedan nivo, a to se zove 0,1% profesionalaca, gde trenira jedan Kyrie Irving, Kevin Durant, LeBron, mislim ono, krem dela krem, 50 najboljih sportista sveta, ne samo iz košarke, NFL, baseball, znači top of the top, gde oni u stvari imaju merenja, oporavak, posebna sala za košarku ispod koje je bukvalno kompjuter sa svim kamerama, doskok, odskok, koraci, posebna teretana, soba sa nadmorskom visinom, znači detalji, dijetetičar, ubacujete u kapsulu koja se meri bez stanja od 0,0,0,0 neki postotaka, vađenje krvi iz ušiju, VO2 max, odlaziš na oporavak šejkovi Herbalife, imaš klasičnu hranu. Znači ti kad uđeš u Proactive Center, ne izlaziš ceo dan. Znači ti si tu, ti se spremaš. I to je jedna porodica koju je Samantha Clayton u dogovoru s Herbalife-om napravila s jednim od najboljih fitness trenera u Los Angelesu. I oformljeno sve to
i najbolji sportisti koje on trenirao zajedno sa Samantom Clayton i 5-6 momaka koji su tamo fitness treneri sa jednim ekstra timom koji se bavi samo oporavkom. Videli smo onu spravu, je li tako, pantalone koje se navuku i koje 75% naše težine kao da nestane. Da. I u stvari koliko smo detalja videli, i onda kad izađeš iz tog proaktiv centra, onako staneš i kažeš, ovo je level iznad levela. I onda kada vidiš da jedan pro sportista pije Herbalife shake nakon treninga, da ga pojede za doručak, pa da li onda to valja za mene? Da li valja za mene posle treninga? I što je rekao i super ovaj jedan naš kolega, kaže, većina ljudi i fitness trenera kad uzme shake upoređuje s proteinom. Ne, shake je kompletan obrok. I zbog zakona on treba da ima i šećere, i vlakne, ugljene, hidrate i proteine. Ali ako želite da upoređujete proteine, uzmite Rebuild Strength i uzmite bilo koji drugi protein. I vidjet ćete u stvari koja je velika razlika i šta sve ima u Rebuild Strengthu. I u stvari tamo sam, ono, dobio sam tako neki još jači stav po pitanju, čoveče, mi smo, ono, raketa. Onda smo odradili trening, bili s njima, držali su nam trening. Ja sam mislio, to će biti lagano. Ja sam riknuo, iako sam spreman. A isto izgledaju lagane vežbe, ali u stvari smo sutradan imali upalo. Tako da je bilo je sjajno. Mislim, snimili smo sve, isto će ići u toku ove naše priče, isto će ići sve to. Nekako impresija na impresiju na impresiju. Znači, to je bilo onako, ja više nisam znala ono, šta smo sve doživeli, prošli emotivno i videli, zaista je bilo, ne znam, toliko ispunjenja, ali ono svaki sekund. I na kraju krajeva i kad smo imali neko slobodno vrijeme, opet su svi ljudi tu bili, prezent timovi, kolege iz celog svijeta sa njima, kada smo razmenjivali iskustva, kako u njihovim zemljama, šta oni rade. Znači, to je stvarno bilo, ja ne znam ni na kraju koliko smo dana bili, jer je ono vremenska zona drugačija, možda nekih 6 dana, ali meni izgledalo kao da smo 12 dana tamo. To je toliko puno utisaka, stvarno. Bravo. I vraćajući se iz Proactive Herbalife centra, imali smo opet doktore u autobusu i opet smo imali pitanja i odgovore, da ih pitamo šta je tu, koji proizvod, šta, kako, znači, bukvalno svaki sekund je ono bio ispunjen i sjećam se da smo se vratili u sobu i ono ležimo i mislimo, čoveče, ono, juče fabrika. Kakvi dani. Danas Proactive centar i mi smo prva grupa distributera koja je uopšte i ušla u Proactive centar. Jer Herbalife do trenutka dok mi nismo ušli nije davao nikom da ulazi u taj centar, nego je to držao kao neki svoj, kažem, poseban projekat gde su oni bukvalno sve testirali, radili sa sportistima da bi posle onda i nama mogli to da ispromovišu, daju kao činjenice i da mi to onda potkrepimo s našim rezultatima na tržištu. I onda oduševljenje još taj dan što smo imali jeste naš privatan photo session. To je bilo onako iznenađenje. Jer kompanija zna da sada kada si prezident tim, puno zemalja te zove da gostuješ, budeš specijalni gost, uvijek ti traže slike i oni su želili da mi imamo profesionalno napravljene slike. Verovatno, ko je pratio storije, znate da su im koferi malo kasnili, stizali. Neki su, jedan stigao 3 dana, neki je stigao tek posljednji dan. Neseser mi je falio, niti sam imala šminke, niti češalj. Ali zato što u tom momentu mi je bilo? Ma rekla sam, joj, šminka ću se češljati kući, nositi sve one stvari, ovdje mogu kako god. I ono, bilo mi je malo kako ću se sad slikati, međutim, rekli su, ništa, ne brini, sve obezbeđeno, imaće šminkera, frizera i zaista sam došla tamo, došli sredili smo u salu, su me. Znači, oni su, Herbalife je iznajmio outsource kompaniju, je li tako, znači kompaniju izvan hotela, koja je u sali u kojoj je bila edukacija, bukvalno su doveli, ja ne znam koliko, 20-30 šminkera, frizera, ono, top krem de la krem LA-a. Oni su nas, 33, znači nas je bilo oko 50 i nešto ljudi tamo, sređivali frizure, ne znam šta. I onda u drugom delu sale su bili profi fotografi koji su pravili naše profi fotke. I stvarno. Da, i ja sam onda došao tu i mislio se šta ja tu sada se šišam. Ali mi je bilo, dobro su te ulepšali. Ali mi je bilo ono fascinantno, kao pa svi nešto rade. Vidimo one crnačke frizure, rekao da li bi mogli meni. I ono, samo sam seo i mislim se, ma nema veze, samo nek mi bricom tu oko mene. Posle sam otišao u sobu da se obrijem, ali taj osjećaj svakog detalja, to,
To nas je opet fasciniralo. Da, i to je bila priprema, ja su rekli, ovako ćete još bolje imati sutradan, sutradan ćete imati u toku sređivanja i branš, šampanjac, onako da baš bude ugođaj i doživljaj. Slikali smo se tu, završili sve i dolazi... Ta večera je bila isto to večer, jako lijepa. Onako kao Kalifornija style, ako se sećaš. A, jeste, jeste, na plaži tamo, bravo. Da, na plaži i ko je vidio onu sliku, onog kao neki kombi stari bus. Volkswagenov kombi, da, jeste. Da, da, da. Iznad onaj tranzistor imaš da stavljaš one naočare, ovaj, kape različite. I, stvari, i band, onaj kako je band, ono super da, muzika. Band, band je bilo 70 plus, znači najmlađi u bandu imao 70 godina. Ali nekako, koji ali su energija, u filmu? Energija, da, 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 a energija ono neverovatna. I onda razmišljam, odakle ovim ljudima energija, znači njih je bilo 6, najmlađi imao 70 godina. I ja mislim, ovi sad kad završe kovčezi, ja imam, idem dalje. Ali u stvari onda vidiš da njih rad pokreće. Oni dok rade, oni će da žive. I u stvari, koliko je taj rad bitan i koliko i mi želimo da radimo svaki dan i da podstaknemo mlade ljude da rade. Od 22. treće do 34. pete ti imaš najbolje vreme za rad. Ono da, i najviše, najviše energije. Da. I mlade ljude da podstaknemo da rade. A ne kada dođe stani panik, kada imaš dvoje, troje dece, kada rade jedno, radi drugo. Nemaš ti vremena tada da rizikuješ, jel? Da probaš nešto. Probaš sada, sad rizikuj, sad pada. I svaki taj pad nije pad, nego nova lekcija i u stvari koliko si bliži rešenju svojih nekih situacija životnih. I u stvari ta večera, opet ono, setiš se, jedno mesečno sam te izvodio, foodie, sad smo opet ovde, Kalifornija, opet žurka, na, sve je bilo top. Tu se upoznajemo, seli smo, bili sa Teom i Desmondom, prezentimo iz Amerike, pričali smo, razmenjivali ideje, kako je kod njih, kako je kod nas. Mislim, svaki moment je bio wow. I onda ustajemo zadnji dan. Finalni dan. Finalni dan, ustajem. I taj dan mi valjda bio onako najjače. Ustajemo, sad ja više ne znam ni kad ustajem, da li je dan, da li je noć, sad više nebitno. Ustajem po njihovom vremenu, tamo u 5, budni u 5 jer vaš je ceo svet. Stavljam slušalice, slušam svoju priču koju sam snimio, izlazim napolje, krećem da trčkaram do teretane koja je posebno na moru odvojena i počinje da ide video koji svako jutro slušam, Kobe Bryant Obsession. I stojim sad, ono, bazen, teretana, okean, pirka, onaj kalifornijski vetri, slušam Kobe Bryant Obsession i onako pomislim, pa ja sam samo bio obsesivan. Ja sam samo bio, imao sam milion mana, milion puta sam pogrešio, milion puta sam izgubio, izgubio sam i neke drage ljude, svašta sam izgubio. Ali moja opsesija me dovela do ovde i sad zbog te opsesije mnogo više ljudi živi zdravije, mnogo više ljudi zarađuje, mnogo više ljudi je srećno i preneli smo jednu ideju i možda i deca tih roditelja sad s kojima radimo će živeti bolje i kvalitetnije. I onda sam probudio... U tom momentu, valjda, kao da sam došao na korak do cilja i rekao, e, sad ideš po Chairman's Club. Znači, ok, stavit ćeš danas pločicu, ali to nije tvoj kraj, ovo jutro je tvoj novi početak. I tako sam bio, ono, pump it up, ono, napaljen sam bio nekako ceo taj dan. Evo, tvoje neko iskustvo, onda smo se spakovali, krenuli i, ono, došli su svi kombi, ono, Mercedes kombi po nas, onako svi prezent timovi sređeni i idemo u centar Los Angelesa, u LA Live, u Herbalife centar. Da, nekako kao ono dodela Oskara. Evo, da. Dodela Oskara, evo. Bukvalno, mi svi sređeni, ti privatni automobili koji su došli po nas, ono u tom kombiju, isto dobra atmosfera, smenje. I ono, kad smo došli tamo i liftom, kad smo se popeli, isto otvaraju se vrata i ono, wow, to je to. To je ono što smo čekali. Prostor centralni Herbalife-a, kancelarije, direktora upravnog odbora, taj zid na koji ćemo da stavljamo naše pločice. Onda su napravili tu gde su top royalty, top ljudi koji imaju najveći promet u stvari sa svojim timom. Išli su naši vide i redom, tako da možemo da snimimo, da imamo isto za vision board, da ćemo mi biti i top royalty u našoj kompaniji.
ne znam, i prošli smo naravno prvo pre dodeli priznanja, prošli smo kroz ceo taj krug, da, pa kako imaju teretanu isto, i ova, sad sam zaboravila kako se zove, ona je zaposlena tamo pa rekla, naravno i mi treniramo i mi moramo da budemo u formi, da imamo energiju, ovdje nam je teretana, da. Tako da, baš onako nekako wow utisak, prolazili smo isto sala za sastanke, pa su rekli, ajde sedite, sada vidite kako nije lako donositi neke odluke koje se tiču kompanije, u kom pravcu će da ide, nekad se moraju doneti teške odluke i često u teškim odlukama mora nešto da se izgubi, ali se uvek puno više dobije. Kao što recimo kada je dolazila korona, svi smo bili onako, gubimo, ne možemo da imamo da se viđamo sa klijentima uživo, ne možemo uživo događaje, međutim mi smo dobili puno više jer smo na pametniji način napravili da komuniciramo s ljudima. Tako da kad god nešto i u toj obsesiji moraš nešto što si rekao da izgubiš, ali uvek gledaš pozitivno što možeš da dobiješ kroz to. Tako da i tamo ono kad smo sedili za tim stolom i ono, mislim se, čoveče, koliko mi ništa ne moramo da brinemo o tim stvarima. Sa koliko izazova se kompanija kao i mi, kompanije s jedne strane, mi promoteri koji imamo, jel tako, licencu, odnosno ugovor sa kompanijom, smo sa druge strane totalno nezavisni, a zapravo svi prolazimo isto. I oni imaju izazove da moraš da donosiš odluke i mi isto tako. Tako da negde radimo isti posao, ali imamo istu filozofiju koja potiče od Mark Hughes-a, to je da mora biti ta dobra baza i da na prvom mjestu, i to su nam više puta ponovili, su ljudi. Jesu distributeri, odnosno promoteri, memberi, kako god hoćete da nazovete, ljudi koji rade ovaj posao, koji žele da šire misiju, znači oni moraju uvek da budu uključeni i da njihove potrebe budu zadovoljene, jel tako, u svakom odlučivanju. Tako da zaista ne sme da bude da se neke odluke donose, a na štetu nas, a opet i mi moramo da razumemo, jel tako, neke izazove sa kojima se kompanija nosi i da neke stvari moramo da prihvatimo, a zapravo da će nam doneti sigurno nešto još mnogo bolje. Mi smo tako od početka bili i tako su naši mentori nama preneli, sve odluke koje se donose su za neko veće dobro, doneli su ih ljudi koji imaju iskustva i koji su premerili 100 puta, tako da nema šta mi sad nešto tu da se borimo i ne znam, bunimo, nego samo prihvatimo to i pratimo šta je ono što ćemo dobiti iz toga još više. Bravo. I uvek tako bude. I u stvari onda smo prošli sve to i onda je organizovana večera u centru Los Angelesa, u Herbalife centru, koji je u centru i grada. I na toj večeri smo imali mesto odmah pored najplaćenijeg direktora trenutno, je li tako, našeg direktora iz Herbalife-a, gde on izašao i onda je svakog pojedinačno prozivao i onda smo izašli da stavimo naše ime i prezime na tu tablu gde su svi prezident timovi i ušli smo u 3000 najboljih distributera, to ona priča o olimpijadi. I u stvari koliko Herbalife želi da vas napravi posebnim, jer to jeste jedna od ljudskih potreba, da budeš poseban, ali u stvari, šta znači biti poseban u Herbalife-u? To znači biti totalno običan. Jer danas svi žele da budu posebni. U stvari, u toj običnosti je danas posebnost. Treba da napraviš rezultat s proizvodima, to je obično, to rade svi klijenti, jednostavno je. Treba da preneseš svoje iskustvo sa ljudima oko sebe, ljudima možda koje oni poznaju, to je jednostavno i to je obično ono što ljudi rade kada nešto vole. Jel' tako? I u stvari, kada ideš tim koracima step by step, step by step, step by step, i ne želiš možda ni previše da se ističeš, ta običnost, taj mir, ta sigurnost privuče ljude u tvoj život i možda te ističe i dođeš do tog mesta kad staviš svoje ime i prezime. I to je taj dan kad sam rekao, ok, sad je dobro, sve ekstra, sad s ovog zida hoću da pređem na ovaj zid poreda. To su Chairman's klubovi i evo, ovom prilikom bih hteo da se zahvalim pre svega našim roditeljima, tvojim i tvojim roditeljima Boži i Zori, moje mama Duši, da im se zahvalim, da se zahvalim ljudima s kojima smo počeli ovaj posao.
naši kumovi, Bogdan, Marko, Milana, neki prvi krug klijenata, Milan Zoric iz Australije, neki prvi ljudi koji su nam dali poverenje, jel tako? Koji su rekli idemo s vama. Idemo s vama, da, bez obzira na sve. Onda bih hteo se zahvalim Branku Bisačkom koji mi je preporučio proizvode. Jer da njega nije bilo, ja nikad ne bih došao s tobom do ovde. Onda bih hteo da se zahvalim Ljubomiru i Mihajli Stevančev. Onda Duški Popić, najveća zahvalnost Igoru i Kseni Meleh. I takođe zahvalnost Tomislavu i Dejici, jer u nekim finalnim momentima su odigrali pravu ulogu mentora i dali nam neke sjajne informacije. Tako da, zahvalio bi se njima, zahvalio bi se mom bratu Jovici, zahvalio bi se puno nekih ljudi, zahvalio bi se našim liderima, TAP timovima, zahvalio bi se svim supervizorima, distributerima, klijenti s koji su sada s nama, zahvalio bi se ljudima s kojima smo radili sve ove godine, znači s ljudima koji nisu deo našeg tima, ali kao da jesu. Zahvalio bi se svim liderima iz regije, iz Evrope i na kraju bi se zahvalio i tebi i meni što smo verovali u nas i u čitav ovaj proces i što mi tek sad počinjemo, ja osjećam. Da, da, istina, da. Mislim, toliko smo, evo i potrafilo se da hteli smo s početka da imamo četvoro dece, da idemo u LA i baš se potrafilo. Sećam se kad mi je Boris pozvan iz LA, ja se mislim, ja sam trudna, sad kad mi kaže za 5 mjeseci idete, kaže on, ne, idete odmah sledeći mjesec, to mi kaže, to mi je sad jedini moment. Nekako se sve posložilo i to je ono kada ideš otvorenog srca i kad gledaš dobro u svemu i kad uspevaš po ko zna koji put sebe da digneš i kažeš dobro, znam, ono, život je, mislim, težak ili lak, kako god ko nazove, život je život, dešava se, samo ga treba naučiti igrati i to je to nekako iz svake situacije dođe nešto dobro. Zaista, ono, puni smo zahvalnosti, punog srca i ovo je novi početak. Tek sad želimo da svaku osobu možemo kroz naše iskustvo sad konačno da ohrabrimo i kažemo... Da ne kažemo je tamo neki ili tamo neka. Jesmo, počeli smo, zabavljali smo se, znači tad smo živjeli odvojeno, ti si imao sobu u kojoj je jedino bio laminat, u cijeloj kući je bio bukvalno etison dole, nije bilo grejanja, kvarc na peć u sobi, u kupatilu nema tuša. I to su neke stvari, a recimo moji roditelji su imali, okej, smo imali neke životne uslove, ali mi kad su se upoznali, ja nekako te stvari, mislim, sada me pitaš, ne znam, nisam gledala, nisam videla, ja sam videla tu neku viziju tvoju i kako se nosiš sa tim neidealnim stvarima. Meni je to bilo wow. Ali u stvari, evo sad da te prekinem možda i da polako i završavamo, mislim da je najbitnije da ljudi razumeju da ne postoje problemi, jako loše koristimo reči. Kada bi malo bolje koristili reč, ali svaka reč ima i energiju. I u stvari problem je avantura. I kad kažem problem, ja nikad ne kažem problem, kažem avantura. I kada krenem da menjam reči i da ih stavljam u neke druge koje mogu mnogo bolju energiju da mi daju, to je u stvari pravi ključ. U stvari onda dođeš do toga da je taj bogat rečnik, u stvari rečnik koji te vodi do boljeg života. I to onda je jedna poezija. Jer mi možemo da živimo poeziju... Ili dramu. Ili dramu, jel tako? I mi biramo uvek poeziju, jel tako? Da je sve lagano, da se sve tako i dešava. Da se sve dešava i kada je nešto loše, da to nije loše, nego je to u onoj poeziji samo onaj moment kada se podiže momentum i da bude još bolje, još lepše, još potpunije. Naravno da stvari neće biti uvek idealne. Kako postajemo stariji, baš sam danas i pričao s nekim, kako postajemo stariji, polako gubimo ljude iz našeg života, je li tako? Što si stariji, izgubiš možda roditelje, možda izgubiš neke bliske ljude. Mi smo imali nekih velikih gubitaka, ali svaki taj gubitak nam je dao do znanja da vreme koje sada imamo provedemo sa ljudima koji će nam dati energiju, a ne da uzeti je. I ono što je isto jako bitno da
razumemo da mi proizvodimo energiju i da i takođe dajemo drugim ljudima. I da je onda to ta uzajemna razmjena energija koja nas podiže na neki next level, jel tako? I onda kada na to dodate dobru ishranu, dobru ekipu, kompaniju koja vas podržava, bez obzira onda gde živite, odakle ste, moguće da ispunite neke svoje ciljeve. Tako da birajte dobro. Ne birajte dramu, birajte poeziju. Birajte poeziju, da. I evo, to je nekako od nas za ovaj podcast sve, pokrićemo sve s ovim videima koje smo snimali. I imamo nove ideje, neke nove projekte koje planiramo iz svih tih informacija koje smo tamo dobili, tako da nekako još bolje stvari nas čekaju. Mi se trudimo da uvek napravimo još, da, mislim, ljudima bude laganije, ali koliko god laganiji posao bio, život će uvek biti život, život će uvek biti težak, pa, emocije će gore dole. Da. Znači, to je nešto što kao i u sportu, mislim, da li trening lagan, težak, jednostavan je, ali ga trebaš snagom, emocijom, mentalno, duhovno proživljavati svaki trening. Tako i mi isto. U maratonu smo, u treningu smo, imamo i uspona i padova, ali znamo gde idemo. Da, mislim da je jako bitno da ljudi razumeju da život se dešava ciklično. Znači, život mora da napravi jedan krug, da si dole i da dođeš gore i da se opet vratiš dole. Zašto je to bitno? Zato što teška vremena prave jake lidere. Onda kako ide dalje? Jaki lideri prave laka vremena, laka vremena prave slabe lidere i onda slabi lideri opet prave teška vremena. I mi se uvijek vrtimo u tom nekom krugu. Tako da, bez obzira gde se sada nalazite u ove četiri faze, znajte da uvijek će se, ta faza će proći. I posle noći dođe dan i mi smo napaljeni nego ikada da zajedno sa svima vama napravimo next level i mi smo, ja verujem da smo mi tek počeli. 100%. Evo, toliko od nas dvoje, hvala vam puno na gledanju još jedne emisije 3x22, podcasta 3x22. Ne bi bilo loše, vidite tamo, like, subscribe, comment, probajte da nas je što više na ovom kanalu, jer mi na ovom kanalu želimo da vam damo vrednost, da vam damo informacije. Informacije nisu fizičke prirode, one su nevidljive, daju vam energiju, ulazite u neke mašte, šta bi se moglo da se desi. I gledajte sad, 3, 2, 1, krećemo u vaše odbrojavanje do prezident tima. Hvala vam puno i vidimo se u sljedećoj emisiji.